Dobar dan, dobri ljudi, šta se radi, kakvi ste, jeste dobri? Čitam jednu knjigu o govoru tela koja priča da kada otvoriš noge prema nekome i prekrstiš, što znači da si opušten, to znači da si otvoren kao ja prema vama. Danas sam planirao da pričamo malo o suplementima, dosta je bilo priče u zadnje vreme o tome, dosta mi stiže pitanja i negde mislim da je vreme da obnovimo malo tu priču i da se opet dohvatimo nekih tih supstanci koje želimo da dodamo svoj ishrani. Pre svega, brate, šta su suplementi? To treba shvatiti danas zato što ta industrija ne želi više da se zove suplementi, nego da se zove jedina prava hrana. Oni žele da nam prodaju što više toga i ono što treba shvatiti bez obzira na sve to, na sve što ti oni daju od informacije i svega ostalog, suplementi su dodaci ishrani. Oni služe da dodaš neke makro ili mikronutrijente svojoj ishrani zato što su ti potrebni, zato što imaš deficit, zato što imaš potrebu za mnogo više i tako dalje, ali u svakom slučaju nijedan suplement nije napravljen da zameni pravu hranu i nemojte se naložiti na tu priču ni u jednom trenutku vašeg života. To je pre svega najbitnije. A sada da krenemo da se bavimo jednim po jednim suplementom i da vas malo proveden kroz svoj dan, Nadi Bojani. Ja sam uvijek za to da se priča o suplementima počne sa kreatinom, zato što je to nešto što je mnogo dugo tu, mnogo istraživano. Za sada se barem nije pokazalo da tu ima nekih loših strana svega toga. Kreatin nam pomaže pre svega da mišićne ćelije proizvode više energije, znači da se mi manje zamaramo, da imamo više energije, da imamo više radnog kapaciteta u sebi, pa sad da li ćemo mi to da ispoljavamo na treningu, kod kuće, u krevetu, na poslu ili gde drugde, to i nije toliko bitno, ali u suštini dokazano je da kreatin kao sirovina za proizvodnju energije u našem telu igra ogromnu ulogu i onda na istraživanjima, pre svega na sportistima, onda na običnim ljudima i svim ostalima pokazalo se pre svega da je jako bezbedan, drugo da je efektivan kod nekih 70 do 80% populacije koja odgovara na kreatin i da pomaže čak i u sprečavanju nekih bolesti kako moždanih, tako i svih ostalih, da pomaže u izgradnji mišićne mase, jednostavno najbolji suplement, dokazano treba, znači svi da koriste 3 do 5 grama kreatina dnevno. Ono što je rađeno tu, rađene su studije na kreatin monohidratu, a mi imamo još jednu dobru formu kreatina koja se zove kregatin, to je jedna u stvari starija formula nego kreatin monohidrat, to je nešto od skoro ubačeno i to je nešto u što ja lično verujem, pre svega zbog gospodina Sergeja Ostojića koji je jedan od kreatora ove cele priče, koji gura to na najbolji mogući način, istražuje sve vreme se bavi time i naravno osim toga koristimo već 3-4 meseca, tako da možete i sami probati, imate na kregatine.com kod Vuk1Vuk, imate i 10% popusta, što nije tako loše, ne mora, a možda znači, što bi se reklo. Razmutiš kreatin u jedno 3 decilitra vode, gruneš to u sebe, bitno je da ga razmutiš u vodi, dakle ne da ga krljneš u sebe. I imate onaj klip o kreatinu koji sam ja pravio, znači samo o kreatinu, bacite pogled i još jedna mala pričica o tome, ja stavim ovaj acerola, vitamin C, to sve razmutim zajedno, nije da nešto verujem u suplementaciju vitaminom C, ali brate, lepši ukus, nije loše. E, i ne zaboravite da je kreatin nekad bio na listi zabranjenih supstanci i nekad su pričali ono kao ima benefite, ali u suštini ono mogu da ti se razbole bubrezi i bla bla bla. Ali naravno, šta je poenta, zašto vam ovo pričam? Non stop se rade istraživanja, sada je nekako sve transparentno, zato što je svet došao u taj stadijum da ono informacije samo lete, nema uopšte više toga da se negde uradi istraživanje pa da se koristi samo lokalno, nekako sve je javno, sve je zvanično i svima je u interesu da informacije piče, tako da eto, kreatin je sada na tom nivou da stvarno toliko je rađeno istraživanja, toliko je sprovedeno toga svega, toliko se pokazao dobrim, da eto, sad je preporuka, znači da i oni koji ne treniraju zbog mozga i zbog manje gubljenja mišića sa godinama i još drugih stvari, treba da koriste kreatin. Na drugom mestu želim da pričamo o kofeinu i namerno sam vam ovu priču za kreatin rekao zato što i kofein ima uvek tu stranu gde ljudi pričaju da on nije zdrav, da povećava rizik od kardiovaskularnih bolesti, da diže krvni pritisak i tako dalje. Ono što treba shvatiti jeste da svaka supstanca može biti toksična ako je unosiš u velikim količinama, prekomernim količinama i da je naše telo filter
da dobro isfiltrira te stvari koje su malo toksične, a malo benefite imaju i onda jednostavno mi možemo da izvučemo najbolje iz svega i možemo vrlo brzo da se oporavimo od svega što ne valja. A šta sada ne valja? U odnosu na ranije, lošije vazduh, lošije voda, lošije sve što manje više imamo oko sebe, ali mi dalje živimo i čak živimo sve duže, tako da ono, treba na te stvari gledati realno, a ja negde ovo pričam zato što sam imao neke, ajde, oprečne komentare na račun kafe, kreatina i svega ostalog i prosto želim da razjasnimo da ono, ništa nije 100% zdravo, ali ako ćemo prave stvari da izvučemo iz njega, ako ćemo znati kako da ga koristimo, bit će dobro. I sa kofeinom je baš takva stvar. Ono što je s njim dokazano jeste da smanjuje umor, povećava moždanu aktivnost, da te čini pametnijim na kraju krajeva, jer ćeš brže da se setiš, bit ćeš aktivniji, moći ćeš bolje da iskažeš sve to, bit ćeš koncentrisaniji i jednostavno kofein je nešto što manje više veći deo planete uzima. Sad opet naravno, ukoliko preterujemo sa kofeinom, to verovatno neće na dobro da izađe, ali rečeno je da su neke bezbedne doze od recimo 200, 250, pa čak i do 500 mg kofeina dnevno i možete da računate, eto, da je jedan espresso 100 mg kafe. Ja uvek gledam da ti izvori kofeina budu prirodni i imate zato grind kafu, možete da je kupite na V1 shop. Ja u suštini tamo ne stavljam stvari u koje ne verujem i ovo moje bavljenje kafom je baš ono usko vezano sa tim. Ja u stvari ono guram kafu koja je baš dobra, koja je baš kvalitetna i koja jako ima smisla. Ukoliko to neće biti baš kafa ili zeleni čaj, onda naravno treba koristiti neki suplement koji ima smisla. Naravno, kofein postoji u tabletama ili prahu, ali ja bih uvek rekao popiti noko i mogu vam reći da većina mojih dana sadrži barem jedan kofeinski noko. Ja mislim da je to sasvim okej i mislim da to nije previše ni u kom smislu kada je u pitanju, ajde da kažem, unos tih nekih sintetičkih supstanci. Dakle, kofein da, ali pametno i na recimo svakih 3 do 5 nedelja možete jedno 5 do 7 dana totalno da iskulirate od kofeina. Zašto? Zato što je to psihostimulans i naše telo se navikava na to i dobija neku novu normalu. I tako sa tom novom normalom, na primjer, neko ko godinama pije kafu, navučenje na kafu, ne može da proradi ujutru bez kafe, ali jednostavno tako što deloaduješ, tako što odmaraš od kofeina, nećeš se navići na to i dobit ćeš sve te benefite sa dosta manjom dozom nego kad si navučen na kofein kao ludak. To treba znati. I još jedna važna stvar, s obzirom da se dosta u zadnje vreme spominje bulletproof kafa i uopšte ta kafa ujutru, a dosta i pričamo o tome da nije neophodno doručkovati ukoliko ti se to ne radi, da je taj jutarnji fast čak okej stvar. Ono što tu treba znati jeste da je naš kortizol prirodno najviši ujutru, tako da ukoliko popiješ kafu odmah ujutru, možda sat vremena posle buđenja, sat i po, to ti nije toliko dobro, ali opet sat i po do dva ako prođe i ako onda uzmeš kofein, smanji se već ta prirodna doza kortizola po buđenju i onda je to sasvim okej. Tako da eto, bulletproof coffee, dve čuke posle ustajanja, a dotle svi oni dobri rituali, prokrvljenje, čajevi i sve ostalo. Suplementiranje proteinima sigurno treba da zauzme specijalno mesto u ovoj priči, pogotovo zašto je sad toliko moderno da sve ima dosta proteina, da je sve obogaćeno proteinima i tako dalje. Tako da ono, kod mnogih se uopšte više ni ne pravi neka razlika između toga šta je pravi izbor proteina, a šta nije. Ali ono što tu treba znati jeste pravi izvori proteina, pre svega životinski, onda i biljni, dolaze u peptidima ili lancima aminokiselina i tako su mnogo bolje iskorišćeni, mnogo im je bolja raspoloživost i tako dalje, nego solo aminokiselinama koje dobijamo u prašku, da li je to BCA, da li je to whey protein i tako dalje. Ipak ti suplementi proteina sigurno imaju svoje mesto, pogotovo za vegane, pogotovo za vegetarijance i još neke ljude, pogotovo za one koji su malo stariji, pa niti imaju apetita i mišići im se dosta razgrađuju. Znači sve to ima neko svoje mesto, ali u svakom slučaju prednost dajemo pravim proteinima, pravim izvorima proteina, a onda dolaze i ovi drugi i to je to. Što se suplemenata tiče, najkvalitetniji suplementi proteina dolaze iz surutke i to je izolat surutke. U suštini i kad gledate ono kantu proteina i njen kvalitet, gledate da ima to više izolata surutke pre svega. Naravno, to se meša sa koncentratom surutke i onda taj odnos u suštini donosi i to koliko je to nešto kvalitetno.
Osim toga imamo biljne proteine koje također treba da koristimo, ali oni nemaju pun aminokiselinski sastav, tako da treba koristiti nekoliko tih izvora proteina, na primjer protein iz graška, iz konoplje, iz pirinča, daće ti neki dobar aminokiselinski sastav, dok ako koristiš samo jedan, vrlo je moguće da je to u deficitu sa nekom aminokiselinom. I naravno, osim toga, sve ostale varijante proteina su ok, skroz su normalna stvar i, na primjer, eto, barbels čokoladice koje ja stalno jedem, koje preporučujem, su idealna kombinacija dobrog ukusa, dizajna i hranljivosti, mogu da ti zamene neki obrok, da ga odlože, to je super. Zbregov proteini i sve ostalo imaju mlečne proteine u sebi, njihova iskoristivost je najniža, može, ali nemojte da mislite da je isto kao da ste se najeli mesa u jednom obroku. Dakle, sve treba da ima svoje mesto, sve ima neki svoj nivo dobrog i lošeg, sve je donekle toksično, ali mi smo opet savršeni organizam koji može to da preradi do određene mere, tako da samo je bitno koristiti svest i ono, sve može da ima svoje mesto, možemo i da se snađemo ako imamo dobro osnovu, tako? Sad je vreme da se preseče dan, da se ode do Lucinja, do džima, brate, videli ste to na jednom od prethodnih klipova, se udari trening. Sad ćemo pričamo malo o tabletama, gledaj sad, vidi moj prljavi auto, brate, ogledaj, nije bio nikad prljavio, ako neko misli ja ću ga perem pre nego što se vratim. Tablete su bukvalno simbol ovog instant vremena u kome živimo i ono, samo nam još fali tableta za teleport i tako nešto i ono, imamo tablete za sve. Ali naravno, ono, treba u tom moru tableta koje u suštini nisu tako dobra priča prepoznati šta je tu dobro, šta je tu korisno i evo za početak vitamin D3. Dakle, jedna od esencijalnih stvari za imunitet, za zdravlje, za sprečavanje mnogih bolesti, za mnogo toga istraženog, neistraženog, dokazanog i nedokazanog. U svakom slučaju ono što je delotvorno je vitamin D3 i suprotno nekim ranijim dozama preporučenim od recimo 500-800 internacionalnih jedinica, sad se preporučuje 1500-2, 5 pa čak i 10, negde je dokazano da to nije toksično. Tako da su to prve tabletice neke koje treba da koristite, gledajte to, da li ste bili izloženi suncu pola sata dnevno, jeste, pogotovo ako ste bili goli ovako, onda možda i ne morate, a ako niste bili goli, ako niste bili na suncu, onda gledajte da se suplementirate vitaminom D3 i to će vam se isplatiti. Sljedeće tablete, magnezijum. Naravno, magnezijum može biti u prahu. Ja se malo zezam kad su u pitanju tablete, ali nekako smo stigli do tih nekih sitnijih stvari koje se većinom tako pakuju. Magnezijum, ja kažem pre svega magnezijum glicinat, mada može da se koristi i magnezijum citrat i neke druge forme magnezijuma. U svakom slučaju, magnezijum je esencijalan i za imunitet, i za nervno zdravlje, i za dobro korišćenje mišića, i za dobro tu neuromuskularnu povezanost tela, i tako dalje. Ima još mnogo svojih funkcija, tako da ono, većina ljudi u sadašnjem modernom svetu je u deficitu sa magnezijumom, osim što i nije tako toksičan, ja predlažem da svako proba i da izvuče maksimum benefite iz tog magnezijuma i naravno da izvali koji mu magnezijum odgovara. Ono što treba da znate za magnezijum citrat jeste da on može malo da vam razredi stolicu, što znači možete da iskoristite magnezijum citrat ukoliko imate zatvor, ali jednostavno i treba da budete svjesni da ako vam se stolica razredila previše, da je to zbog toga. I još jedna supstanca iz grupe tableta, omega-3 masne kiseline. Dakle, pričali smo dosta o mastima u posljednjim klipovima, pogotovo onaj besplatni program ishrane za sve. Jednostavno, masti su nam neophodne, one služe za mnogo toga, hormoni zavise od njih, ćelijske membrane zavise od njih, što znači da ako nemamo masti u sebi, ćelije se raspadaju. Mislim, to se naravno nikom ne dešava, ali takva je logika stvari. A što se konkretno omega-3 masnih kiselina tiče, dokazano je njihovo sjajno protivupalno dejstvo, dosta povoljno utiče na nervni sistem, dosta povoljno utiče na sagorevanje masti, na metabolizam i tako dalje, i negde preporučena doza je recimo nekih gram, gram i po dva omega-3 masnih kiselina dnevno i vodite računa, to su EPA i DHA masne kiseline koje se dobijaju, nažalost, mahom iz suplemenata, zato što se nalaze u dubokomorskoj ribi koju retko ko od nas ima priliku da jede, a ALA ili ti ta treća omega-3 masna kiselina, ona se može naći i u čija semenkama i u avokadu i tako dalje, ali imajte u vidu da ono prestaje u deficitu sa ovim što se nalaze u moru nego ovim što vam je jeli u ishrani tu i tamo prisutno.
Postoje tu još neke substance koje vredi pomenuti, koje bi mnogi voleli da pomenu, ali evo ja sam ovu prvu grupu ostavio ovde da ne bi bilo kao da pričam da treba da budemo umereni sa suplementima, ono kao u fazonu sam, evo koristite samo ovih 10. Dakle, nije taj fazon, izaberite sebi 1, 2, 3, možda i ni jedan i imajte razumevanja ka tome, ali evo još nekih stvari koje ljudi vole da spominju i koje često čujem da se spominju, pre svega ashwagandha. Postoje već brojne istraživanja koja pokazuju da ashwagandha povoljno utiče na testosteron, nekada kažu kad je neko u deficitu, nekada kažu bez obzira da li je u deficitu i tako dalje. Takođe, ashwagandha pozitivno utiče na imunitet, na još neke stvari. Po meni treba je probati, pre svega zato što je to travka, zato što je to prirodna stvar. Čak i kod nas se proizvodi jedan jako dobar suplement ashwagandha, proizvodi je Nutrilife i ja je nudim na V1 shopu, tako da ono, topla preporuka da to probate i da vidite na sebi da li nešto osim placeba možete da postignete time, a naravno onda bih i voleo da to vidim u komentarima ili mi pišite u DM-u, baš mi dosta poruka stiže ono sa razno raznim iskustvima iz klipova, tako da mi je to super, onda to naravno i otvara priliku za neku kasniju priču. Još jedna stvar o kojoj je ranije bilo baš dosta pričano, sada s obzirom da su istraživanja sprovedena ono i to brojna, u zadnje vreme malo manje, u pitanju je glutamin, dakle prašak koji dokazano pozitivno deluje na gastrointestinalni trakt, na naš imunitet, ali pri korišćenju u nešto većoj količini, dakle 30-40 grama glutamina dnevno bi moglo pozitivno da utiče, dakle, na taj GI trakt i to je ono čime se i ne bavim mnogo u zadnje vreme, nikada nisam voleo glutamin, uvek mi je bio i lošeg ukusa i ne znam, ja nisam voleo tu količinu prašaka da koristim, tako da eto, glutamin, opet vam kažem, moje mišljenje, nije vredan da se pije, s obzirom da ima drugih stvari koje su vrednije, ali možete probati i možete naravno da istražite eto to pozitivno na gastrointestinalni trakt, što u svakom slučaju poštujem zato što su to uradili ljudi koji kod mene imaju kredibilitet. Još jedna stvar onako na granici su BCAA suplementi, dakle praškovi BCAA koji se razmućuju u vodi i kao to su tri esencijalne aminokiseline koje su ono totalno ludilo, jesu, da, jako su nam potrebne i tako dalje, ali sva novija istraživanja sa BCAA pokazuju da ne daje neki specijalan efekat ni u očuvanju mišića, ni izgradnji mišića, ni oporavku, tako da ono, ja bih u suštini gledao da uzmem neki celoviti suplement esencijalnih aminokiselina gde su sve, ne samo ove tri, leucin, izoleucin i valin, ili bih prosto samo pio, kao što i radim, neki vej protein koji je dobar, u koji verujem i koji jednostavno koristim da dodam tih nekih, tu neku zamenu za recimo 100 grama mesa dnevno i to je otprilike to. Ovo je bila lista koju bih ja u suštini preporučio onako od početka do kraja ljudima da piju, da probaju, da se fokusiraju na to i da ovo odvoje kao važno od svega ostalog što bi po meni bilo nevažno. E sada, po meni, ljudi, ja dosta čitam o ovome, ja dosta slušam, dosta se informišem i ovo je jednostavno pre svega iz toga, jer kada iz 100 izvora dobiješ informacije o nečemu, o nekoj temi i to, počinješ da stvaraš svoje mišljenje, jer na kraju krajeva to je kompilacija mišljenja koje ono, imaju razno razni naučnici, ljudi koji su tome posvetili život. Uz to ja imam dosta praktičnog iskustva, dosta neposrednog da sam ja probao, dosta posrednog zato što hiljade ljudi prolaze kroz moje ruke i u treningu, i u ishrani, i u suplementima i onda jednostavno mogu da stvorim to neko svoje mišljenje i ovo sada šta nam treba, kao i ovo sada sledeće što nam ne treba je moje mišljenje na osnovu toga svega. Moje mišljenje može da se promeni kao što i istraživanja se menjaju. Nekada je kreatin bio zabranjen i pričalo se da šteti bubrezima, sad se zna da ne šteti bubrezima, da ima brojne benefite i naravno nije zabranjen. Tako isto i moje mišljenje i može da se menja i mogu razno razne stvari da utiču na njega i na kraju krajeva to je moje mišljenje, tako da ne bih želeo bilo koga da uvredim ili bilo kome da stavim do znanja da sam nešto nadman celom ovom pričom kao i svim ostalim. Vi ste tu zato što ja imam informacije, zato što ih gotivno prenosim i ono, držimo se toga svega.
E sada, ja obično pričam da treba znati prvo šta nećemo da bi znali šta hoćemo, što se suplemenata tiče, evo ja sam vam sad ono demantovao tu priču i prvo vam rekao šta hoćemo, jer na kraju krajeva kad bi probali sve što nećemo, mislim da ono ne bi doživeli ono što hoćemo, ali evo da vam ja kažem šta mislim da ne treba da hoćemo i šta mislim da nije tako dobar pristup. Na mestu broj 1 to su multivitamini. U celom ovom videu u suštini ja vama propagiram da treba razumeti suplemenata i da ih treba koristiti sa potrebom, što znači da treba negde izmeriti u čemu smo deficitarni, kakvi su nam ciljevi i onda uzeti suplemente. Multivitamin je za mene u suštini kao pecanje na dinamit. Znaš ono, zamisli neko jezero, puno ribe i ostalog nekog živog sveta, okolo pasu životinje, babe, dede, sve ostalo, ti gruneš dinamit i pobiješ sve, pobiješ i ribu i sav živi svet i neživi i babe i dede i svinje što su šetale oko jezera i sve, to je bukvalno ono nasumična paljba. Sigurno od svega toga, od 30 supstanci koliko imaš u toj bubašvabi multivitamina koja ti oboji mokraću, fluorescentno, žuto, naranđasto, ne znam ja, sigurno postoje neke stvari koje su ti jako potrebne i sigurno da si s nečim u deficit. Ali isto tako postoji dosta toga što može da ti izazove probleme ako napraviš veliki suficit i stvarno ne treba priterivati. Naprimjer, cink je jedan od takvih mikronutrijenata i jednostavno treba biti pažljiv sa njim. Ja ne kažem da će da eksplodira bomba ukoliko malo preterate, ali jednostavno na duži rok to može da vam pravi problem. Tako da, nasumična paljba sa multivitaminima nije preporučljiva, ili ukoliko to radite, uzmeš kutiju, popiješ i onda iskuliraš, to opet umanjuje ono šanse da se nešto loše dogodi. Sljedeća stvar koju ja ono apsolutno preporučujem da ne probate su pre-workouti. Dakle, postoji kofein, oni su i onako bazirani na kofeinu i još nekim stimulansima, ali postoji kofein u nekoj kontrolisanoj, ograničenoj dozi, da li ćeš popiti noko, da li ćeš popiti kafu, dve i tako dalje, i onda jednostavno deloadovati to posle nekog vremena pa se opet vratiti na to, i to jednostavno možeš da osjetiš, pokazani su benefiti i vrlo malo ima loših strana ukoliko to radiš na dobar način, kontrolisano, umereno i tako dalje, dok pre-workout zbog svih tih drugih stvari u kombinaciji sa velikom količinom kofeina, kao što sam pričao na početku videa, tebi stvara neku novu normalu. Šta znači nova normala? Znači da jednostavno nisi za trening, nisi ni za šta, dok to sebi ne uradiš, dok se ne izdrogiraš tim pre-workoutom, i onda jednostavno kreće to raspoloženje za trening. A pazite, dokaz da je to dosta i psihički jeste da ljudi bukvalno ono, nisam za trening, nisam za trening, kako popije, odmah u fazonu to je to, zato što psihički očekuje taj rad u telu, to peckanje i tako dalje. To je ta neka nova normala koju dostižeš. Uporedite to sa pijenjem kafe svako jutro. Onaj ko počinje dan sa dve kafe, velike, crne i jake, on je totalno šlogiran dok ne popije te dve kafe, to je po meni problem. Dakle, nemoj da menjate tu svoju normalu, nego deloadujte kofein jednom u 3, 4, 6 nedelja, nemojte da koristite kofein nedelju dana, i onda će opet manja količina krenuti normalno da vas radi, nećete morati da dižete sve dok ono čuku ne osetite, kako ono, vidite kako izlazi iz vašeg tijela. Još jedna slična stvar su sagorevači masti. Pazite, čak da postoji sagorevač masti koji je ono plamenobacač i koji može iz jedna da vam sprži sve masti u telu, to nema mnogo smisla, zato što time nećete spržiti ni svoje loše navike, ni svoj rad hormona koji nije idealan, i u ostale procese u svom telu, znači salo će se vratiti. Ti sagorevači masti su isto tako bazirani na brojnim stimulansima, na brojnim diureticima, i ne rade tako dobar posao našem telu, tako da iako ih koristite, koristite ih jako kratak period i recimo da imate još neku svrhu svega toga, a ne kao eto voleo bih malo da smršam, i to da bi smršao potrebno je da promeniš navike, da razumeš navike, da imaš sposobnost da ih održiš, zato što bolje je da održavaš neku veliku količinu masti u telu, da budeš debeo čovjek, ali da konstantno budeš debeo i da si naviknut na to, nego da kao ono skineš pa vratiš, pa skineš pa vratiš, to uopšte nije dobro. I ono, preporučujem vam da uopšte ne razmišljate o magičnim pilulama kada je u pitanju sagorevanje
masti. Te stvari nama nisu prirodne, kao i uopšte neke instant pilule za instant bilo šta. I tu je negde kraj naše liste. Dakle, imamo ono što hoćemo, imamo ovo sve ostalo što nećemo. Imamo svoju glavu da razmišljamo. Imajte u vidu, dakle, da je njima u interesu da vam prodaju što više toga. I da kada je nešto široko dostupno, pa mu je cena pala, oni hoće da naprave neku naprednu verziju toga sa boljim pakovanjem i boljom pričom, da bi ti opet prodali to isto po višoj ceni. I nisu u fazonu baš da ti kažu da ti to ne treba ili da treba da odmoriš ili da ono treba da odvojiš važno od nevažnog, nego kao ono, suplementi su sve, suplementi su suplementi za život. Dakle, ono, samo uzimaš suplemente i ne moraš ništa normalno u životu da radiš. Koncentrišite se na ono što vam treba, pre svega probajte sve da dobijete iz ishrane. Ukoliko ne možete, verovatno ne možete sve, onda gledajte da selektujete nešto od ovih prvih stvari. Mislim da mnogi mogu da osete razliku, pre svega sa kreatinom, zatim sa vitaminom D3, što se tiče imuniteta, što se tiče energije i tako dalje. Omega 3 može mnogo lepo da vam podmaže zglobove, da vam pomogne da nemate tolike upale, a magnezijum slično to neko dejstvo, ali ono neuromuskularno može da vam da, i ja stvarno osjećam te stvari kada ih imam i kada ih nemam, ono, u svakom slučaju ima razlike. Kofein kada koristite odgovorno, koristite na pravi način, stvarno osjećate njegove benefite, ono kako u svakodnevnom životu mozak bolje radi, bolje si koncentrisan, bolje pričaš, tako i na treningu gdje jednostavno možeš malo da podigneš dozu i da to bude to, ali opet moja preporuka za kofein da posle 4-5 popodne ga ne koristiš da bi bolje spavao i tako dalje, i da napraviš neki deload od 5 do 7 dana na svakih mjesec, mjesec i po dana, to je super. I opet još jednom, pamet u glavu, razmišljaj šta unosiš u sebe, nemoj da budeš u fazonu mlad sam, samo još sad, samo još ovako, onako, zato što neke navike jednostavno izađu iz te vremenske dimenzije, pogotovo su to ovi pre-workouti i sagorevači masti koji ti utiču i na psihu. I onda još ako neko prođe, ono, neko ko je dugo u tom i kaže ti, ma to je opušteno, samo zato što je on na steroidima 10 godina, to uopšte ne znači da je to opušteno i da baš tebi neće ono da krenu da otkazuju bubrezi zbog toga ili tako nešto. Naravno, ja ne pričam o ovim stvarima, ja se obično bavim promocijom, ali ovo je samo usmereno ka tome da vi mislite svojom glavom i da nekako krenete da postavljate sistem vrednosti u svemu ovome u svojoj glavi. Toliko ljudi od ovog videa, nadam se da ovo može da vam pomogne, i u svakom slučaju ako mislite da nekom drugom može pomogne, znate šta treba da uradite, šerujte mu ovaj video, uključite zvonce, ling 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 ling. Ali ne morate da se pretplaćujete, s obzirom da evo imamo 30.000, ovo je prvi video koji snimam, da ima 30.000 ljudi iza ovog malog fotoaparata koji imam. Hvala vam na tome. Dakle, sve što treba jeste da oni koji ovo zanima, oni koji ima ovo super, da uključe notifikacije, svašta vam spremam. Dakle, nisam nešto pretarano redovan prethodnih dana, to je baš zato što svašta spremam da krene da se događa od oktobra, negde, ajde, čuće, zove se Superhuman. Pozdravljam vas ljudi, binžujte malo po kanalu, ima svašta gotivno. Aj, čao!